Slušajte me pažljivo, deco. Morate nacrtati aparat sa slatkišima. Onaj koga najbolje nacrta, dobit će ga. Počinjemo za 3, 2, 1. Hajde. Sigurno sam da ću pobediti. Pozivam te na dvoboj. Devojke, dosta. Moramo da crtamo, a ne da se borimo. Da, upravo si. Ali svakako će biti najbolja. Moj crtež se uopšte neće razlikovati od originala. Učila sam geometriju i dobro znam oblike. Gotovo? Joj, pa dobro, može da prođe. Oho, devojke crtaju bolje nego što sam mislio. Da, znam šta da radim. Samo ću kopirati ovaj aparat na papir. Onda će sigurno ispasti lepo. Hej, Tom, to je protiv pravila. Ali ja ću svejedno biti bolja. Potrebno je samo obojiti moj crtež, onda će izgledati baš kao pravi. Oni će me moliti da im dam bombone kad osvojim taj aparat. Da, gotovo. I ja sam već završila. Ostalo mi još bukvalno nekoliko detalja. Oh my! Je li učitelj zaspao? Joj, tačno, vreme. Pokažite mi crteži. Da vidimo. Kate, to je previše dosadno, ne. Ali zašto? Ma nema na pojma. Bolje pogledajte moj rad, učitelju. To je još gore nego kod Kate. Tom, nisi se uopšte trudio. A kako vam se sviđa moj crtež? Dala sam sve od sebe. Mia, svaka čast. Imaš najbolje crtež. Čestitam. Jeste čuli? Najbolja sam. Mia, izvoli. Hvala puno. Taman imam u torbici par novčića. Moram brže da izvadim čokoladicu. Hajde, uzmi moj novčić i daj mi čokoladicu. Hoću Mars. I... uspelo je. Dođi kod mene, čokoladice moje. Mia, hoćeš dati meni jednu? Okej. Pokušaj broj 2 da pojedem čokoladu. Da, obožavam Twix. A hoćeš dati meni nešto, molim te? U redu, uzmi. Sada konačno mogu... Šta? A gde su mi novčići? Jesam sve potrošila? Kako to? Nisam probala ni jednu čokoladicu. Je li vam ostalo nešto? Naravno da ne. Nisam ništa dobila, to nije fair. Oho, voda? Brani se, Kate. Pažnja, imam iznenađenje za vas. To je mali, slatki zec. O, kako lep. Dobro, znate pravila. Ko bolje nacrta zeca, dobit će ga. Hajde, krenite. Moram napraviti najboljeg zeca. Ovaj mališan mora postati moj. Sad ću mu napraviti uši i lepe oči. Da, odlično mi ide. Šta? Da li Kate zaista misli da će pobediti? Ja ću napraviti najlepše kroze zeca. Treba požuriti. Koristit ću prste, tako će biti mnogo brže. Napravit ću svom zecu lepe oči i nos. Da, tako je. Preostalo je samo dodati malo vode da se mozaik učvrsti. Lepota. Što? Tom je napravio baš slatkog zeca. Izgleda čak i bolje od mog. Moram nešto učiniti. Ideja. Odvrnut ću poklopac od njegove flašice sa vodom. Nek se zeka malo iskupa. A sad treba dodati malo vode. Šta? Ne, to je previše vode. Moj zec sad liči na neku ružnu mrlju. Upsa, ja nemam ništa s tim. I šta da radim? Tom, nasmeši se. Treba razmišljati pozitivno, sve će biti u redu. Vreme, pokažite mi šta ste napravili. O, Kate, uzela si u obzir sve moje primjedbe. To je odličan rad. Tom, šta je to kod tebe? Jao, tvoj zec je previše mokar, to nije dobro. Mia? Eto, pogledajte, savršen je. Jel ga je pregazio auto? To ne valja. Kako? Doneo sam odluku. Zec ide Kate. Da, najbolje. To
Zec je sada moj. Tako je mekan. U stvari, neka da bude zajednički zec. Halo, učenici, ovdje sam. Morate nacrtati hot dog. Hoćete moći? Tako sam gladan, mogu li ga pojesti? Stanite, niko ništa neće jesti dok ga ne nacrtate. U redu, sad će sve biti učitelju. Imam ideju. Mija, imaš bubu u kosi. Toplota joj neće trebati. Ja sam je sklonila. Odlično, hvala Tom. Pa počinjem da stvaram pravo umetničko delo. Moja palačinka se neće razlikovati od pravog hot doga. Znam nekoliko trikova koje će mi pomoći. Dakle, gotovo. Ostalo je samo okrenuti je. Wow, pa ja sam genije. Ne, to nije nešto, Tom. Moja palačinka će biti bolja. Mama me učila da pravim crteže na palačinkama, tako da dobro znam šta radim. Ne sumnjajte da ću uspjeti. Dodat ću malo crvene boje za višlu. Wow, odlično mi ide. Sad treba okrenuti palačinku i dodati završni dodir. To je super, zar ne? Nije, sad ću vam pokazati šta je zaista super. Ako ste zaboravili, išla sam na časove kuvanja, tako da će moja palačinka biti ne samo lepa, već i jako ukusna. Tom, Kate, savjetujem vam da zapisujete sve što radim. Ja mislim da je vreme da okreneš palačinku. Da, naravno. O, ne! Zašto se moja palačinka nije ispekla? Zašto je moj šporet isključen? Tom, kako si mogao? Eto ti! Baš si bezobrazan. Deco, vreme je da mi pokažete svoje palačinke. Wow, Kate, ispalo je super. Tom, kako si ti? Pa, to nije nešto. Mogao si bolje. Mija, a gdje je tvoja palačinka? Ovo slabo liči na palačinku. Kate ponovo pobeđuje. Ona dobije ovaj hot dog. Prijatno joj. Da, opet sam pobedila. Kate, ostavi nama malo. Ne, to je moja nagrada. Poješću je sama. Cicija, ako te uplašim. Ajuj, ne, moj hot dog. Moja lepota. Namerno ste to uradili, zavidnici. Učenici, posljednja runda. Morate nacrtati haljinu. Wow, roze haljina. Biće moja? Šta će mi haljina? Vidim da su devojke presrećne. Pa dobro. Devojke, počnite da radite. Hajde, nemate mnogo vremena. Odakle da počnem? Kate, moraš se setiti svega što te otac učio. Hajde, daj sve od sebe. Moraš dobiti ovu haljinu. Napravit ću najbolji crtež na drvetu. Učitelj će biti oduševljen. Moje ideje su genijalne, kao ja. Joj, nešto nije u redu. Oho, Tomu baš dobro ide crtanje po drvetu. Tom, svaka čast, imaš talenat. O, hvala. Moj brat i ja smo to često radili kao deca. Tu nema ništa teško. To je prelepo. Hoćeš li mi pomoći da nacrtam haljinu? Hajde, nema problema. Ja, ništa mi ne ide. Glupi aparat. Ko je smislio taj glupi zadatak? Ok, pokušat ću ponovo. Opet neće. Pa zašto? Tom, pomozi mi. Zašto vas stvar ne radi? Mija, jesi li možda pokušala da ga uključiš u struju? Jao, hvala Tom. Kate, završio sam. Stop. Stanite. To nije moje. Svaka ti čast. A šta je kod Kate? Ja nemam ništa. Sram te bilo. Mija, šta je kod tebe? Nisam ništa bolja. Strašno. Kao što vidim, vama, devojke, haljina nije potrebna. Tom, pobedio si. Ne, hvala, to je Katin crtež, a ne moj. Tom, ne stidi se, uzmi svoju nagradu. Wow, Tom, baš ti lepo stoji roza boje. Da, imaš vrlo lepe noge. Ne treba mi ova haljina. Muškarci ne nose haljine. Ma daj, Tom, to je tvoja nagrada, zaslužio si je. Hej,
Šta ti treba, Britney? O, hvala. Šta će mi telefon? Pogledaj šta sam pronašla. Hajde da proverimo. Nisam baš sigurna. A da li želiš čokoladu? Onda pomozi mi. Eto nas u kuhinji. Nikol, neću ti dati čokoladu dok ne proverimo ovaj trik. Ozbiljno ti kažem. Daj mi čajnik. Sad ćemo unutra staviti čokoladu i uključiti ga. Tako će se brzo istopiti. O, stvarno? A ja ću doneti led. Evo ga. A, baš je hladan. A ruke mi se smrdle. O, kako vruće. Nikol, uhvati čokoladu. O, sad mi je toplo. Odlično. Sad ću otvoriti čokoladu i sipati je na led u obliku srca. Nadam se da će uspeti. Oho, Britney! Trik zaista radi. To je baš ukusno. Eto, jesam rekla da ovo radi. Sad ću napraviti sebi ogroman peščani dvorac. Hoće li uspeti? Da! Jedna kula je gotova. A šta ima novo na TikToku? Oho, oni to rade pomoću peska. Izgleda baš lako. Moram što pre pokazati to Nikol. Uzet ću pesak sa sobom. Nikol, pogledaj. Ovo će nam trebati. Britney! Sad čekaj, sad ćeš sve razumeti. Gledaj ovo. Oho, izgleda super. Hajde da probamo. Idemo u kuhinju. Evo pesak, ali šta nam još treba? Za ovaj eksperiment nam treba specijalna odeća. Presvlačimo se i obavezno stavljamo rukavice i zaštitne maske. Tako je. Sad nam je potrebna soda. Treba sipati malo sode u rupu od peska. Jao, nešto me svrbi u nosu. Jao, sve mi je u ušima. Da li bi mogla da kiješ na drugu stranu? Sva sam u pesku i sodi. Fuj. U redu, nemoj da brineš. Ne umem dugo da se ljutim. Dakle, sada treba dodati malo šećera. Sipat ću ga preko sode. A sada sirće. Tako je. Ostaje samo da sve zapalimo. Idemo. O, tako uzbudljivo. Nadam se da će sve biti u redu. Oho, vidiš li ovo? Radi. Peščana zmija se pojavljuje. Cool. Eto, izvoli, ovo je za tebe. Sad ću da ga izmrvim. O, tako je lagan. Hoću i ja. Cool. Presrećna sam. Dajem ovom triku 5 zvezdica. Obožavam TikTok. Spremna sam da ga gledam non stop. Šta ima novo? Neki eksperiment sa balonom i vodom. Šta? Aha, šta dalje? Ozbiljno? Neverovatno. Nikol neće verovati. Moramo proveriti to. Donala sam balon i čašu sa kolom. Prvo moramo malo napuniti balon strujom. To ću uraditi uz pomoć kose, Nikol. Gotovo. Vidi na što ličim. Još i strujom udaram. To nije smešno. Hajde da ti pomognem sa kolom. Mislim da mogu brzo napraviti rupu s pomoć svoje šnale. O ne, kola curi. Britney, požuri. Da, sad ću. Samo treba prisloniti balon ovdje. Oho, ne mogu da verujem. Eksperiment je uspeo. Svaka nam čast. Yes! Samo što je to sada prljav, ali nema veze. Juhu! Dosta vožnje. Nisam gledala TikTok već 5 minuta. Tamo sigurno ima nešto novo. Da vidimo. Šta će se desiti? Nemoguće. Moram što pre pokazati ovo Nikol. Skroz sam opuštena. Nikol, mogu li da te prekinem? Ej, da li spavaš? Jao, Nikol, izvini. Pomoći ću ti da ustaneš. Auč. Vidi, našla sam novi video. Hajde da ga proverimo. Kako ti se čini, a? Yes! Da, ovo je cool. Šta nam treba? Imamo šerpu i šporet.
Moramo sipati vode u šerpu, a mislim da je tog dovoljno. Također nam treba so. Bez nje ništa neće uspjeti. Misliš da će ovog biti dovoljno? Ne verujem. Ajde da dodamo još. O, da. Britney, trik neće uspjeti ako ne uradimo sve po uputstvu. Dobro, sada treba sve promešati i sipati u čašu. Ko će provjeriti? Papir, kamen, makaze. Pa hajde. Pobedila sam to. Ja ću provjeriti. Stavit ću prst u vodu. Hej, a zašto ništa ne radi? Ne brini, Britney. Loš rezultat je također rezultat. 0 zvezdica. Moram pronaći eksperiment koji će sigurno uspjeti. Šta? Ulje? Kola? Mentos? Oho! Cool! Jao, šta sam uradila? Ipak ću stići do Nicole. Nicole, čekaj, dolazim. Obožavam origami. Šta je ovo? Britney, šta ti je? Ustaj! Našla sam sjajan eksperiment. Hajde da ga isprobamo. Izgleda super. Da. Oslobodi me, idemo u kuhinju. Hajde. Kola i Mentos su već tu. A gdje možemo naći vazu? O, evo je. Odlično. Hoćeš sipati ulje tamo? Lako. Sipat ću celu flašu. A sad ću dodati Mentos. Par bombone će sigurno biti dovoljno. Hej, Britney, to nam treba za eksperiment. Da, naravno. Wow, cool. Pogledaj, ovo već radi. Nevjerovatno. Najjači smo. Dajemo eksperimentu 5 zvezdica. Wow, kakav cool video sam pronašla. Šta će raditi s ovim limunom? Šta? Nicole će se šokirati. Moram što pre da joj pokažem ovo. A, tu će biti 6. Nicole, čao. Hej, čao. Kasnije ćeš završiti domaći. Jao, oprosti, uništila sam ti svesku. Ali to je sve zbog ovog eksperimenta, pogledaj. Baš je cool. Ma, nemoguće da ovo radi. Dobro, hajde da provjerimo zajedno. Prati me. Evo nas u kuhinji, sedi. A ja ću doneti potrebne stvari. Limon ćemo uzeti sa maminog drva. Neće imati ništa protiv ako pozajmim jedan. Juj, vrti mi se u glavi. Nicole, dođe sebi. Ja ću uzeti limun. Moram ga iseći. Odlično, rukujem mačem ako niste znali. Da, ja sam spremna. Drži se limune. Jedan udarac i gotov si. Ovo je bilo moćno. Da, znam. A sad nam treba papirić. Potapam prst u limunov sok i pišem tajnu poruku na papiriću. Ne špijuniraj. Ovo je iznenađenje. Sada treba da držiš papir iznad vatre. Wow, nešto se vidi. Ovo je barada. Samo mi provjeravamo najbolje eksperimente